Dobrodošli u emisiju Stari putevi i Novi horizonti. Emisiju koja će, verujem, ove mlađe generacije motivisati da donesu ispravne, dobre odluke u svom životu. A ove starije, pa da se sete starih puteva i razmišljaju o novim horizontima. U ovoj emisiji predstavljamo. Gost emisije Stari putevi i Novi horizonti, gospodin Marko Sladojević. Sjajan je povod pre svega za ovaj razgovor i velika mi je čast i zadovoljstvo što mogu da sa vama obavim taj razgovor iz prostog razloga, jer je knjiga koju ste trenutno objavili, Smrt gospodina Zomera, kažu, već postaje polako i hit. Ali ajde da krenemo prvo priču o vama. Dakle, jedan mlad, uspešan advokat, kako je došlo do toga da uopšte dođete ovde u Ljubljanu? Pa moj put je u stvari do Ljubljane vodio preko Španije i Holandije. Najpre sam 99. godine emigrirao u Španiju, tamo sam hteo da živim, naučio španski jezik i onda sam upoznao Holandjanku. Tako da Holandjanka onda insistirala da ja dođem u Holandiju, pa sam se ja malo informisao, jer sam već bio absolvent pravnog fakulteta u Beogradu, i informisao sam se oko kvaliteta tih studija i shvatio sam u stvari da je taj Leiden, gde sam završio studije, izuzetan za međunarodno pravo, tako da sam se prebacio na taj fakultet. Tamo su me vratili na drugu godinu, pa sam morao još 3 godine da studiram. Tako da sam od 2004. sam završio fakultet i onda sam polako počeo da radim u tribunalu za timove odbrane. Moj prvi predmet je bio, na moju veliku sreću, da kažem, tim odbrane Slobodana Miloševića. Igrom slučaja, ja sam 90. godina demonstrirao protiv tog režima, ali sam na kraju završio u timu odbrane kod predsjednika Miloševića. I onako da kažem, baš sam radio taj predmet fin srcem, kao da sam svih onih 10 godina bio za Miloševića. To sad je to malo teško objasniti ljudima koji nisu pravnici, to je u principu kao kad igrate fudbal pa dobijete ponudu Real Madrida, iako ne navijate za Real Madrid nego za Zvezdu, prihvatit ćete tu ponudu zato što je izuzetna ponuda. Tako da je to bio, da kažem, to je bio neki najveći predmet koji sam mogao zamislim u tom trenutku i vjerojatno uopšte u mojoj karijeri u kojem sam mogao da radim. Tako da sam tamo krenuo da radim, međutim onda sam relativno brzo smo imali intervju sa mojom suprugom Tinom, koja se prijavila da bude stažer kod nas u predmetu. I onda sam sa jednim mojim profesorom Rakićem s pravnog fakulteta, koji je bio Milošićev savjetnik, otišao na intervju. Videli smo Tinu i ja sam rekao Branku Rakiću, rekao Bane, rekao, ova devojka sigurno nije došla na intervju, pošto je mnogo lepa, znaš tim. Međutim, ispostavilo se da je bila ona, tako da smo krenuli sa tim intervjujem. Postali prijatelji, na kraju se zavoleli i onda je posle nekih 10 godina zajedničkog rada u tribunalu, ona imala svoje predmete, ja svoje, je insistirala da pređem u Ljubljanu, tako da sam ja opet zbog Slovenke došao u Sloveniju. Jako lepa priča. E sad, ono što je zanimljivo, ajde da se samo malo na kratko vratimo na taj život u Beogradu. Dakle, čisto da uporedimo kasnije, dakle, dolazite ovde, a međutim to, studiranje, odrastanje u Beogradu, druženje sa prijateljima, odlazak na neke lepe situacije, na događaje, na rođendane, na žurke, čini se da to baš u Ljubljani ovde nije toliko slučaj. Pa, Beograd i Ljubljana su dva različita sveta. Iako je Ljubljana u principu nešto između Balkana, Beograda i Haga gde sam ja živeo, svejedno je ipak duša naša je u principu još uvek u Beogradu, tako da nam jako nedostaje svima nama koji smo ovde iz Beograda i Srbije, tako da u principu to se ne može porediti, zato što su, ja uvek poredim, da kažem, Slovence i Srbe kao neki razred i sad ona je u razredu što je štreber, što je sve po pravilima, što će da uči, dobije sve petice, to je Slovenac, a onaj što je malo problematičniji, ali je pun zabave, duši i tako dalje, to je Srbin. Tako da smo prilike tako nešto i mi se dopunjavamo, da kažem, kao narodi. Sve te karakteristike koje mi imamo, oni nemaju i obrnuto, tako da mislim smo zaista, da kažem, kompatibilni narodi. Zanima me ta vrsta, taj trenutak upoznavanja sa suprugom. Ona je došla na intervju, šta se zapravo dogodi, kako je došla do toga da evo i to krunišete posle i brakom, hvala Bogu, i porodicom? Pa, u principu je to teklo ovako, kad smo došli na taj intervju, profesor Rakić je prilično onako jedan opušten čovjek i on je rekao napred Tini, ti se opusti, već si primljen. Ja sam rekao, čekaj Branko, moramo prvo malo da postavimo neka pitanja, ne možemo da primimo tek tako. Tako da smo taj intervju trajao kratko. I vrlo brzo smo se prijateljili, postali smo pravi prijatelji u principu, pošto ona imala neku vezu s kojom se razilazila, ja sam se razilazio sa ovom Holandjankom, tako da u principu jedan drugom smo bili neko vreme i rame za plakanje, tako da iz tog prijateljstva jedan put se rodila, ne znam nija kako da kažem, ta neka ljubav. I sećam se jedne scene kad smo sedeli u kafiću, dok smo još bili prijatelji, rekla mi je, Marko, ti si idealan materijal za udaju. Ne znam da još uvek stoji iza tih reči, ali u tom trenutku je to definitivno verovalo.
Onda dolazi, dakle, uspon u karijeri, da tako kažemo, za jednog mladog pravnika poput vas, veliki izazov, rekli ste, odbrana i sve to. Kako je bilo zapravo provoditi dane tamo, ozbiljno se pripremajući, naravno, za predmete koji su očekali? Pa, ja sam izuzetno zahvalan tom iskustvu iz Haga, zbog toga što je, to su predmeti koji su nenormalno veliki. Recimo, samo u predmetu kod doktora Karadžića, čiji sam bio jedan od tri pravna savjetnika i koji je trajao preko 10 godina, znači mi smo svaki dan bili u sudnici, da kažem, po jedno 5-6 sati, posle toga bi ostatak dana proveli pripremajući se za naredni dan. Imali smo jako stotine i stotine svedoka su bili u Hagu, imali smo preko 2 miliona strana obelodanjenih u tom predmetu i to su užasno veliki pritisci i u principu ono što vas natera taj sistem je da za vrlo kratko vreme odvojite važno od nevažnog, moru informacija. Znači, recimo, daću vam jedan primer. Za svakog svedoka koji je došao, pogotovo koji je već svedočio nekom drugom predmetu, dobili smo recimo 500, 600 do 1000 strana svedočenja prethodnog plus dokumente i onda vi morate da provedete sat i sat da samo shvatite o čemu taj čovjek priča, zbog čega je važan. A tek nakon toga sledi posao da pronađeš odgovor na sva ta pitanja koje je taj svedok pokrenuo, ali ono što je još zanimljivo je da su svi ti svedoci bili jako različiti. Imali smo svedoke koji su bili žrtve, imali smo svedoke koji su bili insajderi, bili su diplomate, radili su Ujedinjene nacije, bili su u vojsci, policiji, tako da smo mi praktično branili ne samo doktora Karadžića ili druge te naše klijente, već i ceo taj sistem. I evo, kad smo već kod toga, na osnovu tog iskustva, naravno, i odbrane, pošto se radili u tim odbrane Slobodana Miloševića, nedavno je objavljena sjajna knjiga, osim vaše još jedne knjige Haški triptih, ovo je Smrt gospodina Zomera. Šta je zapravo suština? Pa, u principu, ta knjiga se ne bavi toliko samim predmetom u pravnom smislu šta se tamo dešavalo, već se bavi posljednjim mesecima Miloševićevog života. On je naime došao u Hag već bolestan sa visokim krvnim pritiskom i u principu taj stres suđenja i ritam suđenja su učinili njegovim zdravljem, u stvari pogoršali njegovo zdravlje, tako da zatvorski doktor koji je vodio ceo taj zdravstveni postupak, po mom mišljenju, nije bio dorastao tom predmetu, odnosno tom slučaju, tako da nije znao šta se dešava sa Miloševićem, zbog čega je njemu sve gore i gore, uprkos prepisanoj terapiji koju on sam prepisao. I ta agonija je trajala nekoliko meseci. U vreme te agonije, u principu, Milošević je i sam se borio za život zajedno sa njegovim pravnim timom. U knjizi se pojavlja samo jedan pravni savjetnik, iako je Milošević imao tri savjetnika, ja sam sva tri lika spojio u jedan, da bi pojednostavio priču. Ali cela ta priča koja se provlači kroz roman, odnosno deo priče koji se provlači kroz roman, je bazirana na originalnoj dokumentaciji, sudskoj prepisci, zdravstvenim izveštajima i ta dokumentacija je sadržana na 500 strana. I ja sam jednom prilikom, nakon smrti Miloševića, recimo 2 godine, sam dobio zapaljene pluća i nisam imao šta da radim mjesec dana kod kuće i rekao sam profesoru Rakiću, rekao, Bane, aj mi pošalji ovo, ako možeš, ovu dokumentaciju svu u vezi sa smrću Miloševićevom, da malo ja to pogledam. Tako sam ja to poređao hronološki, pročitao i onda iz same te hronologije izašla jedna priča koju sam ja najprej sažao na 50 strana dokumentarnog tipa i onda je to bio osnovni materijal za dalji rad. Pošto sam veliki ljubitelj grčke tragedije, uopšte grčke civilizacije, stare grčke civilizacije, najprej sam želeo da to bude neka drama i šta ja znam, pozorišni komad, međutim, jedan porodični prijatelj, akademik koji se bavi samo pozorištem mi je dao prijateljski savjet da to ima svoje zakonitosti i da je bolje da ja probam da napišem tu obliku romana. Tako sam se onda uhvatio, ja sam objavio 2 knjige, međutim to su bile 2 stručne knjige, pravne knjige, nema veze sa romanom i sa književnošću. Tako nisam znao kako će to sve izgledati i onda sam se, da kažem, hrabro sam se suočio s tim da probam prvo napišem taj deo o Miloševićevoj smrti. E sad, pošto je to samo jedan deo priče, koji možda ne bi bio ni toliko zanimljiv da nije imao još jedan aspekt, a to je bio taj konflikt i odnos između savjetnika i Miloševića. Dakle, taj savjetnik je, da kažem, iako je taj savjetnik neka fiktivna ličnost, ima neke moje, da kažem, karakteristike, da je bio protiv Miloševića, pa je bio kod njega u timu, da je idealista, da ne znam, da se trudi da bude etičan u životu, moralan i tako dalje. Drugo je pitanje koliko mi to uspeva, ali se trudim i dalje. Tako da njih dvojica u stvari imaju između sebe konfliktan odnos. S druge strane su predstavljaju tim koji se bori protiv celog sveta za tu istinu o Miloševićevom zdravlju i bore se za njegov život na kraju krajeva. Međutim, onda sam shvatio, i to je trajalo pisanje recimo od 2008. do 2023. do prošle godine, nekih 15 godina sam na to u slobodno vreme pisao. E onda kad sam to napisao, taj deo priče, bilo je relativno kratko, ali smatrao sam da je taj savjetnik previše moralan, previše etičan, previše je
previše pametan, mudar i tako dalje, pa sam se plašao da ne postane neki dosadni Sokrat. Onda sam rešio da mu dodelim jednu privatnu ljubavnu priču i da mu u život dodam jednu mladu Holanđanku koja je mlađa njega 25 godina. Praktično to kliše u principu, u svakom bi to moglo se desiti, da kažem da neki 45-godišnji pravnik, odnosno šta god da je po zanimanju, da se zaljubi u neku mladu devojku koja je željna iskustva, željna je, koja je u stvari i da kažem, koji interesuje stariji muškarci jer njeni vršnjaci nisu toliko zanimljivi, željna je nekih novih iskustava, mudrosti i tako dalje, traži neku vrstu mentora na kraju krajeva. On s druge strane je u potrazi za mladošću, ne može se odvojiti od nje, postaje posesivan, obsesivan, tako da ta njegova druga strana ličnosti je potpuno suprotnost od onoga što je on kad je sa Miloševićem i u sudnici, tamo mu se greške ne događaju, a ovde jako puno greši. U principu to jeste život, na kraju krajeva mi imamo više tih nekih karakteristika, nismo samo jedno, nego smo svašta nešto različite, ličnosti su nama samima, tako da u principu, tako da ta priča dobila onda i tu drugu stranu. Zomer, vidjet ćete zbog čega se zove Zomer, da sad ne otkrivam, ali uglavnom ta dva Zomera se na kraju spajaju na kraju priče i priča se završava kako se završava, to se neće sad da kvarim priču, tako danas će ljudi imati, da kažem, želju da pročitaju pa će saznati. Koliko Marko ima vremena za sebe kada se ne bavi advokaturom, kada nije u kancelariji, šta vam je hobi, kako provodite slobodno vreme, porodica? Pa prvo pitanje koje mi žena postavila kad je saznala da sam ja već napisao knjigu, pošto nije znala, je bilo kad si to napisao. U principu, na sreću, moji idu rano u krevet, tako da ja onda noću sam kuckao, danju sam radio, bavio se decom, imam dvoje male dece, sina i čerku, vrlo sam posvećen otac, tako da jako puno vremena provodim sa njima. Sad sam u onoj fazi kad sam vozač, tako da jedan trening, muzička škola, tako da je sve što treba. Tako da vremena nema puno, osim toga, pošto sam daleko od toga da bi se bavio samo profitom koji me zanima, ali u određenoj meri, znači kao kompleksna ličnost me mnogo više zanima nešto više od toga, neki smisao. Zbog toga sam sa prijateljima pre par godina pokrenuo, odnosno preuzeli smo biblioteku ovde, jednu srpsku koja postoji u Ljubljani i da kažem, od gradonačelnika smo dobili lepe prostore gde smo preselili celu tu biblioteku sa oko 20.000 knjiga na srpskom jeziku. Tako da sa tim prijateljima vodimo taj Srpski kulturni centar Mihajlo Pupin. Boga mi, sad nas u ekipi već ima preko 70 ljudi, popularizovali smo to dosta. Imamo razne događaje, organizujemo tako, ne znam, ne samo književne i ne samo kulturne, već i sportske i druge. Družimo se na kraju krajeva, to je ono što nas i spasava ovde u Ljubljani, da imamo taj neki i naš krug ljudi, iako imam puno prijatelja Slovenaca, ipak i dalje me vuče ta nostalgija, tako da tu nostalgiju rešavam druženjem sa našim prijateljima koji su iz Srbije, Republike Srpske, Crne Gore, tako da nas ima od svuda, da. Koliko knjiga svakako pomaže u razvoju mentalnog zdravlja i održavanju svega toga, koliko vam rekreacija pomaže u održavanju fizičkog zdravlja? Da, knjiga je definitivno beg iz realnosti, tako da mi to mnogo pomaže. Jedva čekam kad ću početi sledeće da pišem, ali ne znam kad će to biti. A što se tiče sporta, da, mi igramo u futbol jedan put nedeljno i to je, boga mi, iako smo prijatelji na terenu, tamo smo veliki protivnici, dok se to ne završi, a posle ide drugo poluvreme u kafani i onda to traje do nekog vremena. Pretpostavljam da su knjige takođe bile motiv da upišete pravni fakultet kao i želja za pravom i pravdom, jel, u životu, ali kada mlad čovek poput vas jednostavno donese odluku i postavi sebi neki cilj, koliko je to važno, nije važno gde će završiti, ali koliko je to važno sutra u njegovom životu, evo vi ste već s jednim dobrim životnim iskustvom, iako ste još vrlo mlad. Pa da, evo, 47 godina imam trenutno, ali to je idealizowana slika moje ličnosti i istina je sledeća. Ja sam u principu odrastao, odnosno išao sam u gimnaziju u ono najgore vreme od 1991. do 1995. u vreme ratova i sankcije i tako dalje, bede, izolacije. Tako da u principu u tom periodu mene, ja nisam neka velike interesovanja imao, osim za istoriju, ostalo me nije interesovalo samo futbal i devojčice. To je realna slika. Tako da sam jednu gimnaziju u 11. Sad je sportska, ne znam kako se sad zove, uglavnom u Šumicama je bila. Ja sam to nekako jedva završio. I onda, pošto smo bežali od svih tih prirodnih nauka, pošto nam to nije išlo od ruke više, onda smo se nas nekoliko drugara pitali šta ćemo sad. I onda kao ćemo da idemo da se upišemo na prava, kao tamo imamo najveće šanse s onim ocenama. Kao ajde idemo onako, džuture, grupno smo svi upisali prava. Međutim, samo sam ja završio još jedan momak, nažalost.
Ja sam tek na fakultetu sam se uozbiljio što se tiče učenja i tako dalje, tako da ali moj pravi razvoj dolazi u onog trenutka kad sam ja rešio da napustim Srbiju, da se osamostalim u potpunosti, i to je bio veliki korak, da kažem, životni, jer sam došao u zemlju koja me bombardovala, koja me ocrnela, našu zemlju je ocrnela skroz, dolazim kod njih na noge, oni imaju nepoverenje prema meni, imam nepoverenje prema njima, jezik sam morao da naučim holandski, pošto je bilo izbor, je bio će da studiraš na holandskom ili na engleskom, a razlika je bila, ne znam, ko ćeš na engleskom, u evrima koji tad nisu bili, bili su guldeni, ali u evrima je bilo 10.000, a na holandskom je bilo 1.400. Naravno, ja sam tamo bio bez dinara, radio sam u nekom restoranu, pravo sudove na početku godinu dana, posle napredo, posle sam postao konobar. Paralelno, tako da sam godinu dana učio holandski jezik kako bi nastavio studije na holandskom, ali ta motivacija je nevjerojatna kad ti znaš da nemaš izbora, to je najbolji izbor kad nemaš izbora. Onda moraš i to je to. Tako da sam godinu dana sam učio holandski, posle sam, sećam se da sam dobio ovaj predmet ustavno pravo, prvi predmet koji sam ja dobio na drugoj godini, knjiga imala oko 1000 strana, ja sam proveo 45 minuta čitajući prvu stranu, da vidim šta tamo piše, jer ja sam znao holandski da ćaskam, ne znam, u kafiću, ovako, onako, ali ovo je bila pravna terminologija, vokabular. I onda sam odišao 45 minuta puta 1000 strana, to je 45.000 minuta, to je mjesec dana da ja samo vidim šta tamo piše. A gde je ono za obnavljanje? Međutim, to ide brzo, uđeš u vokabular i na pola knjige ja više nisam ni upotrebljavao rečnik. Uglavnom, bio sam toliko motivisan da nisam pao nijedan ispit u Holandiji. 3 godine sam završio u roku, diplomirao i onda sam, kažem, onda sam igrom slučaja dobio mail od jednog profesora za ponudu za tim odbrane kod Miloševića. Tako da ta motivacija je najbolja kad čovjek zna da nema izbora. Mora i to je to. Sigurno da ste ostvaren čovjek u svakom smislu i evo sad možda malo jedna opuštenija varijanta, a to je život u Ljubljani i uopšte u Sloveniji. Siguran sam da ste imali puno prilike i da i zbog posla i privatno i sa porodicom obiđete malo Sloveniju, pa ajde, ne moramo da je predstavimo nešto posebno, ali neke možda interesantne stvari u Sloveniji koje može naš čovjek koji dođe ovdje da vidi i zašto su tako interesantne. U najkraćem, ovo je zemlja za porodične ljude. Znači, ukoliko imate nameru da odgajate decu, ja smatram da je ovo vrlo zdrava sredina. Ovde su se zadržale još neke stvari stare Jugoslavije u smislu solidarnosti. Taj kapitalizam nije uzeo toliko maha, po mom mišljenju, još uvijek ima tu, da kažem, ljudskosti i tako dalje. Meni stariji sin ide u školu osnovnu, a mala je još uvijek u vrtiću i taj odnos u školi mi se jako sviđa kakav je prema deci, a koji tu ima naravno i ovakvih i onakvih stvari, ali generalno govoreći je taj život kvalitetan. S druge strane, također mislim da je bezbedno, jako je bezbedno, ljudi su pitomi, nema agresije, priroda je jako lepa, znači, ne znam, pola sata vam je skijanje iz Ljubljane, more vam je neki 50 minuta tamo do Kopra. Tako da u tom smislu ja preporučujem svim ljudima koji žele da osnivaju porodicu i su već osnovali da dođu u Ljubljanu, pošto je jako lep život. E sad, ako ste između 20 i 30 godina i hoćete zabavu, onda ostavite tamo, da kažem, tamo gde ste, u Beogradu ili gde god ste u Srbiji, u Republici Srpskoj, tamo je mnogo bolja zabava. Tamo je, u principu, nekako je, ljudi su dosta topli, po mojom mišljenju, tamo kod nas. Vrlo su, i ja polazim od konobara. Znači, konobar kod nas u Srbiji, u Beogradu, vlada situacijom suvereno, sve vidi, maniri na koji prilazi, kako sklanja, sve, znači, to je ono što se meni jako sviđa kod naših ljudi, nekako je sve toplo, sve je, da kažem, prisnije, ja. Ovde, iako ja imam jako puno prijatelja Slovenaca, za koje nikad ne bih rekao su Slovenci po karakteru, ali jesu, ipak ako moram da generalizujem, onda je savjet mladima da ostanu tamo gde jesu. Ja se u principu ne bavim nešto mnogo politikom, tako da mene te stvari ne dotiču ni ovde ni tamo, iako pratim sve, gledam šta se dešava. Ja sam inače definišem sebe kao državotvornog čovjeka i patriotu, tako da kogod bio na vlasti u Srbiji, ja ću uvijek pomagati Srbiji bez rezerve i bez zadrške, sve što mogu i što je do mene, a ja te ljude tamo ne biram, niti glasam, tako da u principu ja sam ovde plaćen porez. I onda primenjujem ono pravilo američko, samo ga obrnem, što kažu nema, oni kažu nema predstavljanja bez plaćanja poreza, ja kažem, oni su kao, nema predstavljanja, ja kažem nema, u stvari nema glasanja ako nisi platio porez, gde je plaćan porez, tu glasan. Šta mislite, da li ste pronašli sreću u životu i šta ste vi uradili da drugoga učinite srećno? Da, to je baš onako teško pitanje, ali u principu, ja što kažem, ono, u Delfima ima jedna u proročištu Delfi ima, kako se zove, ona izreka, upoznaj sebe. I onda ja se trudim ceo život upoznajem sebe, jer smatram to jako važno da bi mogao da se osjećam ostvarenim.
To je nešto fluidno i to nikad nije statično. Da kažem, ja sreću stražim svaki dan. Znači, ja moram da imam svaki dan neku akciju, nešto da mi se dešava. U suprotnom smatram da, da sam propustio ceo dan. Da mi se ništa nije desilo, da, mada mi nekad prije da mi se ništa ne dešava. Ali generalno govoreći, meni su odnosno potrebni izazovi. Znam šta je baza. Baza je porodica, baza je to što imamo sad u kancelariju i tako dalje. Malo neka putovanja s vremena na vreme, dolazak u Beograd, ali generalno mi treba izazovi. Zato i otuda i ova knjiga i otuda i prethodno neki film u kojem sam bio protagonista pred 10 godina. Smatram da mi je potrebno da se ostvarujem svaki dan i da se sebi ne dokazujem, ali da pokušam malo da se prevazilazim, da postavim sebi neke malo više ciljeve. Jer su me ovde takođe, na primjer, da se uvek izbacujem iz te zone komfora. Sad sam ovde u Sloveniji gde nisam govorio jezik, pa sad radim na slovenačkom. To mi je predstavio nekad i napor, jer ovde ipak je pravo je jezik, nije to matematika, pa da su brojevi svuda univerzalni, nego je jezik i jezik je živ i to moraš da jako dobro savladaš. Tako da u tom smislu sve postavljam ciljeve. Izabrali su me ovde kolege, neke Slovenci da, iz Holanđani, da vodim neki slovenačko-holandski poslovni klub koji je, da kažem, registrovan u Holandiji, tako da pokušam da održavam kontakt i sa Holandijom, što mi jako znači jer sam tamo proveo trećinu života. U principu je tako da glavna stvar mi je, znači, to da sebe ispunjavam na dnevnoj bazi i da doprinosim boljem razumevanju ljudi. To je ta sreća za koju ste me pitali, da kako pokušavam da pomognem drugima, tako što se trudim zaista da povezujem ljude, da te predrasude, barijere razbijam. Ovde recimo razbijam te predrasude Slovenaca o Srbima i obrnuto, ili Holanđana o Srbima ili o Slovencima. Znači, kako god, uglavnom radim na tim povezivanjima, na boljem razumevanju ljudi, i trudim se, eto, da doprinesem očuvanju našeg identiteta i kulture preko naše biblioteke. To je nešto najkraće što bih mogao da izvojim. Ono što je zanimljivo je to, a pogotovo za nas novinare, evo, možda jedan pikantan detalj iz vašeg života, pomenuli ste film, to je bio naravno šlagvort za sledeće pitanje, ali pomenuli ste film koji se zove Advokat. Kako je došlo do tog filma? A ono što je jako zanimljivo, upravo sam saznao da je u stvari nekako za taj film saznao i čuveni Oliver Stone. Pa kako je došlo zapravo do toga? Pa u principu film se zove Srpski advokat, je prevod na srpski jezik, inače u originalu je The Serbian Lawyer. Taj film je trebalo naime da bude o samom suđenju doktoru Karadžiću, nije trebalo uopšte da bude o meni. I ta ekipa koja je radila, to je ekipa iz Engleske, iz Londona, produkcija je nemačko-engleska, ali je taj momak je radio za BBC montažu dugo i pravi svoje dokumentarne filmove, tako da je kontaktirao me s tom namerom da pravi film o suđenju samom Karadžiću, tako što sam ja naravno u ručke sam želeo da mu pomognem, jer je nama bilo u interesu takođe da se čuje zaista i malo druga strana tog suđenja, da nije samo mainstream zapadna priča o nama kao nekim negativcima i šta je dan, tim odbrane kao neki đavolji advokati, što je daleko od istine. U principu ja inače naglašavam, ljudi imaju tako neko podozrenje prema advokatima i timovima odbrane, a u principu ja kažem, ako ne bi bilo odbrane i advokata, onda bi se vratili u vreme španske inkvizicije i onda nema čovjek nikakvo pravo ni na fer suđenje ni na šta. To vrlo jako je bitan taj deo pravosudnog sistema, odbrana. I uglavnom taj momak je kontaktirao i tako je krenuo da pravi, zaista da snima film o suđenju. Međutim, tokom tog filma, kako smo se mi upoznavali nas dvojica, on je primetio da sam ja bio u ono vreme protivnik Miloševića, pa sam, mislim, protivnik, bio sam jedan od mnogih protivnika koji je demonstrirao, nisam bio u njegovom životu ništa važno, nije on znao za mene, ali u tom smislu i onda, eto, kao Srbino ženio Slovenku, pa ta tu konflikti, imamo različite poglede na kako se ta zemlja raspala i tako dalje. I onda su, kao i svaki taj neki, ne znam, režiser, dramaturg, zanimaju ga konflikti, ne znam, u suprotnom je priča vjerojatno dosadna. Tako da ta priča je postavila se više o mom životu, pa je onda smo morali da putujemo zajedno i u Beograd, da mu pokazali se više u školu, ne znam, gde ja živim, pa smo išli zajedno u Sarajevo kad sam išao neke istrage da radim, pa po terenu, pa moje suočavanje sa našim zločinima, pa moje suočavanje sa zločinima drugih strana, sve on to pratio kamerom, a Boga mi je snimao jedno, ne znam, 2-3-4 godine, ne sjećam se više koliko dugo, to je trajalo nekoliko godina i onda je na kraju završio taj film 2014. godine i doživio je premijeru u Češkoj na nekom festivalu dokumentarnih filmova. Onda smo 2015. godinu proveli po festivalima, išli smo po cijeloj Evropi, putovali, predstavili taj film. Kad sam ja već završio predmet u Hagu, i u principu nekog godina kasnije, kad sam se čuo s njim, rekao mi je: "Nećeš verovati, Marko, ko je video film?" Rekao: "Ko je video film? Ko može vidjeti taj film?"
iako može da se gleda tamo, ne znam, na Amazon Prime, ne znam kako se to naručuje, kaže Oliver Stone, kaže, postao sam u film, odgledao ga je, kaže, jako mu se svidio i kaže, pohvalio te, rekao, Marko je baš cool tip. Tako da mi to mnogo značilo. Znači, možemo da vas očekujemo uskoro i u Hollywoodu, možda. Možda, ko zna, vidjet ćemo još. U kom smeru, u kom pravcu, u kom duhu danas vaspitavate vašu decu? To je veliki izazov, to je možda i najveći izazov koji me očekuje u životu. U principu, trudim se da im nametnem neke radne navike preko tih treninga, ne znam, preko škole, muzičke škole, ovaj mali svira klavir. Znači, jedna stvar je da pokuša da se razvijaju kvalitetno kao ljudi, s druge strane također da im nametnem te porodične vrednosti i praktično te dobre društvene vrednosti, da su solidarni, da su empatični, da se oslobode egoizma ako mogu, koliko god mogu, sujeta i tako, tih stvari koje nas opterećuju u životu generalno isputavaju. Želim da se druže s knjigom što više, znači da što više čitaju, sad na svom nivou naravno, jednog dana će moći čitati neke ozbiljnije stvari. Žena se brine za ovaj drugi deo, da su puno u prirodi, da idu što više uzbrdo po tim planinama, ja to nikako ne mogu, to je meni velika muka, ali trudim se da ih pratim, tako da se dopunjavamo, znači ja, i da budu naravno dobri prijatelji, dobar sin, jednog dana dobar otac, tako da sve ono što, da kažem, ono vaspitanje klasično koje bi svaki normalan čovjek poželio svom detetu, tako trudim se ja da im te ove vrednosti prenesem. Poznajete sebe možda u nekim trenucima dok ste bili mlađi? Nažalost, da. Tako da i taj deo oko škole i da kad dođe nekih gluposti, šta ja dam, to prepustim ženi, da, jer smatram da nemam baš neku moralnu, da kažem, pravo da im nešto govorim u tom smislu. I samo kažem, samo razmišljam, samo da bude upolo od onog što sam ja radio, bit će dobro. Tako da u principu prepoznajem naravno i trudim se, i zato imam taj problem, ali trudim se u principu da razgovarao sam čak i s doktorom Karadžićem o tome, pošto je on psihijatar, tako da on kaže, vi to sve benevolentno, kaže, samo polako, bit će to sve okej. Okay. Tako da se njim se čujem ponekad u vezi vaspitavanja dece, koliko to čudno zvučava ljudima. Lepo, i za kraj ću vas još pitati samo, ukoliko mladi ljudi su sada na prekretnici i uvek su bili, u godinama posle puberteta, odluke upisivanja fakulteta, možda posla i tako dalje, kao što kažu stariji i iskusniji ljudi, dve najvažnije stvari u životu su, sine, kako ćeš da se oženiš i kakav ćeš posao da nađeš, to samo zavisi od tebe, sve ostalo je stvar života. Kakva je poruka zapravo mladim ljudima, šta im je najvažnije kada treba doneti jednu jako tešku odluku u životu? Kako ćeš se oženiš, nisam siguran, zavisi samo od tebe, zavisi dosta i od žene, ali u principu, to je jako teško, gledajte, ja ću vam dati samo dva primjera. Kad je meni bilo teško, posle suđenja Miloševiću sam radio za različite dva advokata u Hagu, s kojima se nisam slagao iz nekog razloga, i uprkos moje teškoj finansijskoj situaciji u tom trenutku sam odlučio da napustim te predmete hrabro, iako nisam imao drugu perspektivu, pa me život pogledao, nagradio i onda sam prešao u tim odbrane kod Momčela Krajišnika, bio sam njegov savjetnik u žalbi. U tom trenutku hapse doktora Karadžića, onda to poverenje se steklo vremenom i sa njim, pa me onda uzeo kod njega da budem savjetnik, tako da je jedna stvar vodila drugoj, zahvaljujući tim nekim hrabrim odlukama. Tako da u principu, koliko god se nekad činilo da je teško, mora čovjek i hrabro da odigra, da prati neku svoju intuiciju, neku svoju, neke, ne znam, neke svoje želje također, znači zato kažem, upoznaj sebe, da znaš šta ti je važno u životu i nemoj da radiš ništa protiv sebe, to je jako važno, znači šta god da studiraš, šta god da radiš, radi ono što ti ispunjava, jer ćeš recimo u poslu, radit ćeš sigurno 8 do 10 sati, nekad i više, jel? Provodit ćeš svaki dan toliko sati na poslu i ako ti taj posao ne ispunjava, onda ti prolazi život u nesreći, nezadovoljstvo i tako dalje, i to mora nekad da eskalira. Tako da moj savjet, znači, prati svoje želje, svoje intuicije, čak i ako je teško, guraj do kraja, jer ako budeš bio istrajan, to mora uspjeti. Marko, hvala vam na razgovor, zaista bilo mi je čast i zadovoljstvo što smo mogli da porazgovaramo. Nadam se da ćemo ovim razgovorom bar jednog mladog čovjeka motivisati da donese pravu, odnosno ispravnu odluku u svom životu. Hvala puno vama na vremenu i na pažnji. Zaista mi znači da je ovo što da neko uopšte zanima se za moje mišljenje u vezi bilo čega, tako da hvala puno. I nadam se da ćemo imati još prilike da razgovaramo po drugim pitanjima.